Dobar dan ljudi moji, dobrodošli svi u novi GTA 5 video. Danas igramo, šta igramo? Impe majmune, reci odmah. Lude, GTA 5 trke, jesmo tako. Tako je, tako idemo. Koliko lajkova na ovom videu odmah? 16, ja sam više za 17. Što može? Za 17? Pa 17, okay. Ne 17, nego 17. Eh, dobro, uglavnom lupte svi subscribe ljudi moji, vi koji ste novi, upalite to zvonce za još najlučijih GTA 5 trka ili GTA 5 kontenta. Jao, dobro, ovdje treba... Što je ovo? E, buraz... Ooo, bilijara da igramo, okej. Impe, ništa... Jao, au... A nije, ovo je kuglanje. Impe! Ne, ovo je bilijar. Gdje, odo ja lijevo, ti desno. Odo i ja lijevo. Aj, majmune, što me pratiš? A buraz, nije ovo dobro, vjerujem. Što nije dobro? Et, naku. Dobro. Nemoj me udarati, ba. Oooj, ne serna sam te skinuo od motora, lagano. A lagano, ko zna, zna. Sad kad te skinem, sad kad te skinem, dobro odbit neće, ja samo vjerujem. Al što nakon sad, eto ono mene ubio i on ode. Pa da je malo sačkaj da se igramo, evo, čekam, evo. Ne smiješ da se igramo, a? A buraz, nemoj me pita dva puta. Samo nemoj proximity mine, da bacaš to. Nema, buraz, nijedne. To je naj... Et, vidi ovo, ma. Što je? Ja ne mogu da... Ja ne mogu da... O, Impe, šta je ovo, vid checkpointa na sve strane, burad. Koji? Ja ne znam gdje treba ovo, ovo, da beri pravi put. Ne pratim ja te. Impe, ja mislim ja sam se zezno. Da beri pravi put, jest, jest, izgleda da trebaš da odabereš pravi put kako bi ovaj završio, tako. Ljudi, lajkujte video ako želite da Impe i ja odaberemo pravi put kako bi završili trku. Da, da, ja. I dođite svi danas na stream, oh, obavezno. U obavezno, tako je, link dole prvi u deskripciji. Joj, jest lijepo što sam ošao drugi put. Ja ne doleti, ali uzeo sam checkpoint. Ko je sad prvi? Ne znam, ja buraz, idi sad drugi i prvi. Ovo je prvi, to mi reci. Ja sam failo, pa to je to, zato i jest prvi. To mi reci, druže, idemo. Evo, čekam, čekam. Pa te, malo sam sačkaj, brat. Što, evo ga, još nekih checkpointa da se bira. Bogat, čekaj me tu. Sad će, tebi ovdje baca proximity minu pa ti izabereš toč. O, Impe, pa šta je ovo, čeč. Pa ja ne znam jesam došao ili sam pošao, pa on sam ja već bio dva puta, ja mislim. Pa znam, tu moraš odabrat rupu, Šone. Bilo imarsku, jesi čuo? Šta? Pa rupu bilijarsku moraš da odabereš. Bilijarsku, jel ono zapravo bilijar, jel šta? Šone, ja volim da sada te sačkam, iskreno, ne znam u koju si rupu ušao. Ne znam, nije neka žuta. Žuta! Žuta, žuta, ali bojim se da ih ima više. Ovdje ja mislim da moraš da izađeš. Šta je? Halo, evo mene neđe. Gdje neđe? Ne znam, nija, negdje sam došao, brate moj, bratski, nije dobro, i jao, ima problem. Ne, Impe, Impe, nemam ja ovih, Impe. Dođi vam da te udarim s ovih. Dođi vam. Nemoj, molim te, Impe. Halo! Što sam uzao checkpoint, kreten? Aaaa, kretena, ljudi moji. Jesi, ajmo se udara, ajde da se udaramo. Pa to ja ih hoću, dođi vam. A ne može s ovim da se udara. Može, može, dođi vam za. Kako? Kako? U biti, ček, ček, ček. Aha. Kako? Znam, znam, čekaj, ne, nemoj to radba, Impe, stani. Šta? Jel hoćeš da se udaramo, stan, stan, evo, restartuj ovaj. Kako da se udaram? Gledaj sad. A, ja? Gledaj sad, eh. Sačkaj sekundu. Čijem je ono, joj, ne mogu nikako da dođem do onog, ljudi moj. Dok je ovo? Evo ga, pajser. Nemoj to radba, Impe, halo, pa tražim pola sad. Bomba, šut, šut. Aj, nemoj, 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 nećemo se tako igrati. Ma govno jedno, mora, halo, Impe, nije fair, to nije fair, ko nije fair da se tako igrava, ko nije fair, op, laga, dobro, dobro, šta je Impe, Jess, šuti šta me ne pitaj, ništa me ne pitaj, što ne, sačkaj me, molim te, e, kad te molim, sačkaj, e, vjerujem da te pitaj, e, ali hajda ne koristimo bombe, nikad, nema, nema više, nema, znači koristi pištolje, bombe, tro, ove, može, Jess, Šu, dobro je, dobro. Stopi po Impe, a? Ljud, lajkujte video, braću, koliko... Ajde, ideš. Nemoj, idem, idem. Jes pokupio checkpoint. Bombe, nemoj bombe koji... Aaaa. Ne, Impe. Impe! Jes to i ti poginu, molim te. To, to, bože, klikć, klikć. Impe! Bježi! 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 Evo te, help. Poginu sam. Pa što to radi, terorto? He, hashtag Impe majmun dole u komentarima. A kažem ti, ajde da koristimo pištolja, ali bombe nemoj. A bura, čuj tu, čuj tu. Pa ja. Pištolja, bombe, ništa, jel? Pa ja. Ajde, stan da nađem pištolja. Aj. Ti se očeo vjerojatno u drugu rupu, aj nađemo se kod bilijara. Ajde, kod bilijara se nađemo. Na bilijarskom stolu se nađemo. Može. Može. A tu se. Ko je tu?
Tu si. Impe, ja mislim da, da bukvalno će biti. Gdje si? Evo me. An? Ne. Oj! Ne. Oj! Ne! A što ste me ovo zovu? Jes mi to točak probio? Ja šta si? Ne znam, bogat. A, na, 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 na. A što pucaš s tim? Pa jes, pa dobro mislim, razumiješ? Ja. Ja, im pje pukao. Ja. Halo, pukala mi guma totalno. Jes! Restartu, restartu. Što? Pa pukla guma. Pa jesam. Pa što, što ti meni govoriš da ja restartujem? Ja ništa tebe ne kontam. O ljudi, dobre trke. Pa zašto i pukla? Ali ja sam se izgubio u ovim putevima. Luda trka, vjerujem, znači luđu trku u životu nisam igrao nešto. Biraš pravi put, pravu rupu biraš. Ja, ja. Ma nema što. Ja, ja, ja. Na, na, na. Dobro, gdje si? Uoo, jesam izgladovo. Izgladovo? Pa, pa jesi jeo kad posle toga? Izgladovo, izgladovo. Aha, aha, izgladovo, dobro izgladovo. Ti si izgladovo, ja da tebi kaži. Opa. E, čekaj, na koju ćeš stranu doć? A tu si, dođi, dođi. Dođi, dođi. Gdje si? Dođi, dođi. Dođi, dođi. Dođi. Gdje si? Uoo! E, da ti malo točkove probijem. A! Halo! Dobro. Jel pukao točak sam je rec? Nije, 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 čekaj. Aaaa, gdje me je vratilo, hrepi? Mene isto. Lažiš. Boga mi. Što ti restartovu? Pa pukao mi točak. Jebo te točak, pa gdje si sad? Tu sam. Gdje si tu? Znam ga, ljudi, još sam ovisi. Ajde čao. Halo. Ej, čekaj malo. Impe. Šta je? Stani bol. Jebo te, hao, pa ti s meni izgleda točak opet probi. Pa ja ne mogu da vjerujem, na koji pazur? Pa s namjerom dođu u veliki grad. Ma kakav grad, pola, šta ti je, retarde? Pa kako si uspije mi odande točak probi? Pa lijepo pištoljem. A ljudi moji, pa ovo nije mogu. Pa sam točka, ovo je smo dovoljna. Točka, dobro, hashtag nije točak dole u komentaru. Ne, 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 ovo ne valja, ovo ne valja. Ovo nema niče, gdje si? Što ne, ajde ti mene sačekaš, može? Hoću, oj, ti iz 10 sekundi ispred mene. Ko je 10 sekundi? Ne smiješ me sačkat, ne smiješ! Ko te ne smije sačkat? Ti. Ništa si ti ne skira. Ne smiješ me bogam sačkat. Što si ti bolam skiraš, smijem li ja tebe sačkat ili ne smije? A što nikad nisi odabro ovaj put? Šta ja znam? Aaaa, vidi ga što bombe... Aaaa! Bombe bacaš! Opet mi točak, dobro je ušao sam u finish. Oj, majko, moja mila. A bombe bacaš, a dogovorili se da ne bacaš, pa jel moguće? Tu dobro sam ja prošao, braćo moja. Slušajte me ovako, nadam da ste se uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe. Svaki dan sam u 6.00. Što nadaš se? Lopšo da su uživali, konjino jedna. I inače, reci ljudima da svaki dan na trovu pokažemo svoj button troverski. Evo ga, tu je. Šta ti je, ba, jel ti mene ne čuješ ili šta ti meni prekidaš nešto? Ljudi moji, uglavnom, evo ga, trovo button, znači dođite na live i to je to, jel, pošteno, ja mislim da je, ako ste uživali, opet kažem, posjetite im padna i to je to, aj zdravo, poj.